Nema metaka, šabane. Ima. Ima kurac. Kaže da nema. Daj, nemoj se upucat jebote, nemoj se. Nema. Sad nema. Proljeće na moje ramesjeće. Neće za novu godinu. Hoćeš, a? Neće za novu godinu. Zaproglasni. Kako miriš? Neće za novu godinu poneti to. Hoćeš? A? Sjeće, šučevak zeleni, šučevak zeleni, svima osim meni. Odoše jajaoska, nema zvijezde dan.